O, gledajte kakvu imam slatku lizalicu. A vidi moju, moja je veća. Hej, gledajte devojke. Ovo je najveća lizalica. Pazite, gde smo to mi? O, to je izazov. Dobrodošli. Dakle, imamo kolu. Gledajte, ja imam baš malu. A ja imam srednju flašu. Klasična veličina. Šta? Wow, samo pogledajte. Ovo je najveća flaša na svetu. Vivian, hajde, ti si prva. Dobro, sad ću popiti svoju mrvicu. Hajde, otvaraj se. Hajde. Okej. Hajde, bre, što je ovo? O, nikako ne ide. O, konačno. Jedva čekam da probam. To je jako ukusno. O, da, oduševljena sam. Dobro, sad ja. O, obožavam ovaj ukus kole, savršeno. Ali učinit ću ga još boljim. Dodat ću malo slatkog meda. Da, tako je. A sad ću sve dobro promučkati. Tako je, hajde, hajde, hajde. O, šta radi? Vrti mi se u glavi. To je to. A sada treba to staviti u frižider i malo sačekati. Gotovo. Može da se vadi. O, gledajte kakvo remek delo sam napravila. Eto. Šta? Gledajte. Kola se pretvorila u guste žele. O, gledajte kako se razvlači. To je preukusno. O, da. To je bila genijalna ideja. Jako, jako ukusno. Blago njoj. To je to, sve sam pojela. O, ali flaša mi se zalepila za ruku. Devojke, pomozite da je odlepim. Dobro, hajde. Vučemo. Vučemo. O, uspelo je. A ovo mogu da poližem. Uj. Hajde, sad ti. Da, jedva čekam da probam svoju ogromnu kolu. Ubacujem slamku. O, ne! Slamka je potonula. Šta da radim? Imam ideju. Gledajte, napravila sam veliku slamku. Sada mogu da pijem. O, to je tako ukusno. Oduševljena sam. Šta se dešava? Hej, šta radite? Pijete moju kolu? Vratite slamke. Ovo nije vaše. Hajde da je naučimo pameti. Da, hajde. Preukusno. O ne, šta ste uradili? U pomoć! Kiša od kole. O, to je zaista zabavno. Poslužite se, devojke. Presmešno. Jo, sad smo mokre. Tako vam i treba. O, kakva mala teglica. Okej. Šta? O, ja imam veću porciju. O, ove nudle su preljute. Pogledajte koliko sam ja dobila. To je nemoguće. Mama mia. Hajde, Jill, ti počinješ prva. U redu. Sad ću probati svoju mrvicu. Nadam se da mi ništa neće biti. Valjda je sve u redu. Ili nije? O ne! Vruće! Prošlo je. Sad je moj red. U redu. Sad ću vam pokazati kako to treba jesti. Uzet ću odmah 2 viljuške. Da, stavit ću sve to u usta. O, za sad mi uopšte nije ljuto. O, a sada jeste, eto ga, počinje. Jo, sad će nešto biti. U pomoć!
Kakvo olakšanje. Voda mi je pomogla. Zar to nije genijalno? To je to. Ajde, Vivian, ostalo si samo ti. Da, ti. Nemoguće. Nema šanse da pojedem to. Okej, znam da me nećete ostaviti na miru. Treba pojesti to što brže. O, ne! A već počinjem da gorim. Šta da radim? Hitno mi treba voda. Dobro. Drži se, drugarice. Sad ćemo da te spasemo. Eto, jel ti lakše? Da, mnogo. Hvala puno. Sada mogu nastaviti da jedem. Prelepo. Hajde opet, treba mi voda. Odlično. Tako ću lako moći da pojedem sve. Hajde još, devojke. Vruće mi je. Šta? Gde je voda? O ne, nema više. Šta da radim? To je nepodnošljivo. Ajoj. Šta si uradila? Ups. Pogledajte kakav ima maleni kaktus. Kako boli. Oho. A ja imam malo veći kaktus. Šta? Da, ja sam dobila najveći kaktus. Nije mi dobro. Hvatam. Hajde, Vivian, ti si prva. Stvarno? Dobro. Sad ću da ga pojedem. Imam ideju. Prvo ću skratiti frizuru svom kaktusu. Tako je, polako. Eto, sad imam potpuno ćelav kaktus. Mogu da ga probam? To je tako odvratno. Okej, ko je sad na redu? Hajde. O ne, joj. Dobro, imam ideju. Izvadit ću svoj samurajski mač. Ja, da. Odlično. Isekla sam kaktus na komade. Super. Svaka čast. Hvala, devojke. Joj, a sad ga treba pojesti. Bila si u pravu, Vivian, to je zaista odvratno. Jako gadno. Jedi? Šta? Zar zaista moram? Dobro, uradit ću to. Još malo. Povratit ću. To je to, ne mogu više. Hajde. Ne. Joj, šta da radim? Okej, imam pincetu. Za početak treba izvaditi bodlje. Odlično, jedna po jednu. Polako, nigde ne žurim. To će trajati predugo. Hajde da joj pomognemo. Šta? Neka hvala, mogu i sama. Gledajte, odlično mi ide. Jao, to je nepodnošljivo. Ovo će trajati bukvalno 100 godina. Joj, kakav smor. To je to, devojke, završila sam. Hej, devojke, jeste zaspale? Pa dobro, neka ih. Dakle, vreme je da probam taj kaktus. Zbogom, nadam se da to nije jako odvratno. Jao, ne mogu. To je još gore nego što sam mislila. Čekajte. Devojke su zaspale, znači ne moram da jedem to. Šta? Gde smo? Jao, fuj, sve sam pojela, devojke. To je zaista bilo gadno. Gadna? Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. To nam zaista mnogo znači. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!